Mi smo u prethodnih 15 godina ostvarili saradnju sa školama iz Francuske, koja je zaista dragocena, odnosno dragoceno iskustvo ta saradnja, pre svega našim učenicima. Zatim sarađujemo sa školom iz Sankt Peterburga. Pozvali smo naravno i prijatelje iz Rusije, ali s obzirom na rastojanje, još uvek se nisu javili, ne znam da li će baš da dođu za dan ili dva. U međuvremenu smo napravili kontakte u Francuskoj sa predstavnicima škola iz Rumunije i iz Makedonije. U pitanju su frankofone gimnazije, da tako kažem. Iz Makedonije je gimnazija Orce Nikolov, koja je na osnovu svih evaluacija uvek na prvom ili na drugom mestu po uspehu učenika u čitavoj Makedoniji. Oni su potvrdili svoj dolazak, delegacija iz Skoplja. Imali smo i nekoliko godina saradnju sa ruskom diplomatskom školom pri ambasadi Rusije u Sofiji. Više nemamo razmenu, ali smo u kontaktu. Tako da često i preko Vibera i preko društvenih mreža komuniciramo, i ne samo mi, nego i učenici. I bili smo svedoci, odnosno praktikovali smo čak i časove, odnosno nastavu, uz direktno uključenje, interaktivno, znači sa školom iz Sankt Peterburga.